kontroverzni, progonjeni politički aktivista Kim.com, zvezda je na mrežama gde ga prate milioni ljudi iz celog sveta, on doslovno poručuje, slušajte predsednika Srbije. Kako Srbija žonglira na raskršću između istoka i zapada, šta je refleksija naše politike u svetu i gde bi bio položaj naše države u potencijalnom velikom prasku, razgovaramo danas sa Ivanom Miletićem, stručnjakom za bezbednost, i profesorom Milošom Labanom, političkim analitičarem. Dobar dan. I dobrodošli. Hvala na pozivu. Hoćemo da prokomentarišemo prvo ovu izjavu od hakera.com-a. Kako je vi gledate? Dobro, znači šta, ima tih raznih ljudi u savremenom svetu koji koriste društvene mreže da pozicioniraju sebe i izražavaju svoje mišljenje. Nekada je on, nekada imamo i Elon Muska koji pusti tweet i onda zanese ceo svet. To je savremeno vreme, savremeno doba. Neki smatraju Twitter medijumom, neki ga smatraju platformom, zavisi ko kakav pristup ima celoj priči, ali je vrsta platforme koja kreira određenu vrstu buke koja je interesantna za ljude koji vole taj medijum, da priznam. Ja sam jedan od onih ljudi koji imaju sveži pristup na sve društvene mreže, jer svi moji prijatelji, kažem, kanališu, ja ću samo Twitter, ja ću samo ovo, a kako, čakaj, ako ja hoću pričam sa svima vama, ja onda moram da budem svuda, jel da? Tako da, do mene dolazi malo više informacija nego samo Twitter, generalno, i onda ja koristim takve informacije kada definišem neku svoju analitiku, da mogu da skupim informacije iz različitih kanala i da pokušam u celom tom moru informacija da izvučem neku nit koja može da bude dobrobitna za opšte dobro. Da. Profesore Laban, evo i u najavi sam negdje pročitala, kako zaista Srbija žonglira između istoka i zapada? Nije lako? Pa nije lako u ovoj situaciji, ali moram da kažem da uspešno žonglira Srbija između istoka i zapada, sudeći po izjavama nekim nezadovoljstva, pogotovo sa zapada, nekim našim potezima koji uopšte nisu ni malo, da kažem, da izazivaju neko nezadovoljstvo kod bilo koga. Znate, naša pozicija, trudimo se da budemo neutralni i to je u ovoj situaciji veliki uspeh da ostanete neutralni. Znate, kad ste izloženi takvim pritiscima. Što se tiče društvenih mreža, moram da vam kažem, pošto sam ja i profesor u stvari univerzitetske matematike, od početka sam se bavio dosta i tom problematikom, informatiku sam i predavao, i statistiku na ETF-u i tako. Tako da ja dosta cenim tu, kako neki kažu, propagandu na društvenim mrežama. Mislim da ona ima jako veliki uticaj na javno mnjenje. Zašto? Zato što za razliku od televizijskih klasičnih emisija, neko to stigne, pogleda, neko ne stigne, to se naravno stavlja na YouTube, ali opet je to dosta zahtevno da vi to otvarate, da pregledate. Međutim, kad je u pitanju ova društvena mreža, treba imati u vidu da je njena važnost došla do izražaja kad su ukinuli predsedniku bivšem Donaldu Trumpu, aktualnom predsedniku, nalog na Twitteru. To je verovatno jedinstven slučaj u istoriji i time je ta mreža i tekako dobila na važnosti i na značaju. Jer pre toga je on bio sprečen da se obraća na adekvatan način medijima. Imao je konferencije za štampu, ali on jednostavno tu prećute ono što on smatra bitnim, a istaklo nešto što je potpuno nevažno i on je shvatio da komunikacija sa javnim mnjenjem, pogotovo sa američkim narodom, je neophodno da bude lično angažovan i da on bira način i temu kako će se obratiti. I to je pokušao preko tog naloga na Twitter, oni su mu ukinuli. Međutim, kolo sreće se okreće. Kupio Twitter Elon Musk. Elon Musk ne samo što je omogućio i vratio taj njegov nalog Donaldu Trumpu, nego je ukinuo praktično tu cenzuru koja je vladala, a koja se nije videla. Znate, vi cenzuru tek vidite kad se sami suočite sa cenzurom. Jedno vreme, aj neću pomirim tu mrežu koju ja koristim sa mojim prijateljima, jedno vreme ja da otvorim prilog koji dobijem, ono kaže, nažalost, datoteka nije na mreži. Tu imate neku šifru 404. Kad uđete, to se javlja.
Ili, a ono izgleda kao da je tu, znate. I onda jednostavno ljudi mi šalju, ja ne mogu ništa da pogledam. Onda ja pokušavam da pošaljem. I znate šta je sad caka? Aha. Caka je, ja sad možda i nisam toliko sad u temi, ali korisno je da to kažem. Naročito mi se dopalo, eto, koristim priliku da čestitam vašoj televiziji novinarki Branki Lazić. To je jedna od najlepših priloga koje sam ja ovih dana gledao. Da, to ste i prokomentarisali, da ste gledali, da. Koji je baš pogodio u sam centar i koji ukazuje na to da je suština nacije u tome da održava svoj, pre svega, kulturni nacionalni identitet. Da ne dozvoli da se to na neki način dezavuiše, da se lažna istorija plasira, naročito našim mladima. Znači, osnovna stvar je da se u toku obrazovnog procesa forsiraju teme koje će na pravi način profilisati našu omladinu. E, ja ću preneti to Branki i hvala vam na tome, ali ono zbog čega sam vas ja najviše zvala, to je da napravimo sad negde, da malo gledaocima pojasnimo sliku svega onog što se dešavalo u Švajcarskoj na zahtev Zelenskog. Da li uopšte imao smisao taj samit tamo ako nismo imali drugu stranu? To je ono što mene interesuje i nekako bih da onda odatle pređemo na izbore u Americi, ali prosto ovo mi je nekako sve uvezano, pa ajde krenemo od samita. Ajde, da pošto sam pričao... Da li je imao zaista smisla taj samit? Da ne uzima kolegi Miletića. Da li je imao smisla koji je samo jedna strana pozvana? Pa nije, imao smisla za Ukrajinu. Za Ukrajinu, da. Očito je bio da je ceo samit napravljen kao podrška Ukrajini i radi jednog pronalaženja rešenja za mir. To je bilo jasno u samom startu, ali još jasnije u samom završetku i finišu, gde i od tih, koliko, 92 zemlje, 80 je potpisalo i Ukrajina sad može da kaže, evo, ovih 80 zemalja stoje iza nas. I to je ono što... Oni su hteli da pridobiju negde zemlje koje su imale bolju podršku sa Moskvom, sada ih pridobiju bez nje. Pa dobro, to je ideja, ali su oni igrali na priču o suverenitetu i teritorijalnom integritetu koje Ukrajina kao brani u ovom momentu. Tako da su tu uspeli da pridobiju. Očito je da cela grupisanje zemalja oko podrške Ukrajine je stalo na tom nivou NATO plus još neke zemlje, o te, kako se zove, kontakt grupa za odbranu Ukrajine, i nije se pomeralo dalje. Ovo je sad nekako, oni vide kao pomeranje sa te strane, ali onda Rusija ima odgovor gde je sada Rusija krenula da pravi konkretno odbrambeni, alternativni odbrambeni savez, da je to sad svima jasno, da su krenuli konkretno sa Severnom Korejom i tu ćemo imati još neke druge zemlje koje će toku vremena Rusija okupiti oko sebe. I tu sad vidimo koliko ozbiljnost situacije je mnogo veća nego što je ranije bila, jer Rusija neće se oslanjati na onaj ODKB koji je njen odbrambeni savez i onako u odnosu na NATO pakt, nego će praviti konkretno alternativni vojni savez u odnosu na ovo što se dešava sa tom kontakt grupom za pomoć odbrane Ukrajine. Jer oni vide da tu dolazi do nekog zaoštravanja sukoba, što ćemo, što ste dobro i rekli, kada se poveže sa izborima u Americi, nakon što budemo znali rezultate, onda će početi neka sasvim drugačija matematika u odnosima Rusije prema Zapadu. E sad, kakvu ulogu ima Poljska, Rumunija, Nemačka u mirovnim pregovorima? Pa ja sam jedan od onih koji smatra da u toj antiruskoj koaliciji i svim tim savezima praktično imate jednog glavnog igrača i jednog pomoćnog njegovog asistenta. To su znači Sjedinjene Države i Velika Britanija. Ovi ostali što se tiču strateška pitanja, uz dužno poštovanje, ne smatram da u tome uopšte išta odlučuju i da se njihov glas uvažava na neki način. Tako vi ste spomenuli Poljsku, Rumuniju. One su sigurno tu na nekoj prvoj liniji NATO-a. Međutim, nije, pazite, u Poljskoj, koliko god da postoji jedan taj istorijski distanca prema Rusiji, odnosno ranije Sovjetskom savezu i sve to, po meni to će se sve rešiti kad u jednom, na ovaj način ili na onaj način, slomu Ukrajine, oni dobiju svoje teritorijalno proširenje, a to je ona teritorija na koju Poljska polaže istorijsko pravo, to je zapadni deo Ukrajine, bez koje je njoj oduzet, deo zapadnog dela Ukrajine, posle Drugog svjetskog rata, jer je Poljska prosto translirana na zapad tako što su je uzeli i dali Ukrajini
istočni jedan deo Poljske, a Poljska je za uzvrat dobila onaj Dancijski koridor od nekadašnjeg Nemačkog rajha. To treba imati u vidu otuda i taj jedan u okviru i NATO-a, pa i Evropske unije, jedan taj antagonizam između Nemačke i Poljske, gde Poljaci traže 1300 milijardi evra oštete ratne od Nemačke. Nemci to naravno odbijaju. I kad su pare u pitanju, pogotovo tolike pare, teško može bilo kakva konstrukcija političkog karaktera i lepih želja da nešto promeni. Jer ovaj samit u Švajcarskoj, tu slažem s gospodinom Miletićem, on je napravljen kao neka ideja da se proširi ta podrška Ukrajini. Međutim, činjenica da tu... Da tu ključne zemlje nisu došle koje na svetskoj političkoj sceni, ne samo Ruska federacija, besmisleno je sazivati nešto što se zove mirovni razgovor, a da ne učestvuje jedna strana u sukobu. Da, Kina je i rekla upravo to. Jeste. A drugo, ni Kina se tu nije upecala, ni Indija. Mnogi tu su odbili da dođu. Tako da to pokazuje da ceo taj projekat, jedan promašaj. A moram da citiram predsjednika budućeg, nadam se, ponovo Donalda Trumpa, jer mislim da bez toga ćemo imati velike probleme na svetskoj sceni, to da poveže sa izborima. On je to tako lepo i duhovito rekao. On je za mene, on je meni jako simpatičan, jer ja sam kao dete volao, gledao te western filmove i on je za mene reinkarnacija Johna Wayna. On ga kopira i to se vidi kad pogledate malo bolje njegove nastupe. To je isti John Wayne. A i onda je on šta rekao? Kaže, kad god ovaj Zelenski dođe, kaže, u postu Sjedinjenih Država, odnese nam 60 milijardi dolara. A onda čim je stigao u Ukrajinu, opet traži još 60 milijardi dolara. I kroz tu jednu poluduhovitu, iako nije uopšte tema tako duhovita, Donald Trump je u stvari iskazao suštinu cele priče. Amerika ima onu poslovicu koja je za mene ključna, pa i privatno kad gledam. Nema ništa uspešnije od uspeha. Oni su izgradili Sjedinjene Države na toj poslovici. Prema tome, Ukrajina je imala šansu, podršku, dobijala je novac, dobijala je oružje i sve to. Kakve god da su moje simpatije na drugoj strani, i to lične, to je jasno, ali ja pošteno hoću da kažem. Znači, imali su šansu, nisu šansu iskoristili i gotovo je s tim. Jer je Trump najavio da će drastično saseći ceo taj tok, verovatno neće humanitarnu pomoć i sve ostalo, neće uskratiti ni političku pomoć Ukrajini da se stabilizuje i tom isto mislim. Sad koliko će to biti uspešno, ne znam. Nažalost, nemamo više vremena. Da, 5. novembar nije toliko daleko, nije toliko ni blizu, ali nekako vreme brzo leti pa ćemo videti šta će tad biti. Mi smo probili termin, tako da idemo na vesti koje su trebale da budu u jedan sat.